Moje ime je Predrag Stojančo, ja sam trener košarkaša Beogradskog univerziteta. Predrag, pažalosti, prokomentirajte tu igru. Da daš komentar na igru, na utakmicu. Prvo bih čestito obema ekipama. Bilo je jako teško moje ekipi da se adaptira ovde na neke uslove koji su jole malo drugačiji nego kod nas u zemlji. Ja bih prvo pozdravio obje komande sa hrošom igrom i eto, bilo očin trudna igra za moju komandu, po tom što je bilo nužno adaptirovati se na uslovi igre katori znes na međunarodnoj basketboljnoj studenčskoj ligi. У вас перед игрой было понятно, что ваш лучший снайпер Павлович, но он очень долгое время не мог отличиться. С чем это связано? Павлович наиболее шутер, но он данас не нечто наручно отыграл. Что мислишь, что разлог он? Могу да кажем, да сам онда погодио с том изменом, jer некако сам осетио да због тог фокуса који Павлович игре, он је порове мало времена, ипак смо посветили пажњу другим ситницам. Још једно, захвалио би се екипи Естоније која је одлично одиграла Талина, који су шампиони прошле године, и право да вам кажем, ова победа ми нама много више значи. Ja bih prvo pozdravio komandu, estonsku komandu, komandu Talina, katora čempion lige, sa očin harošom igrom, no po igri Pavlovića mogu toliko skazati što sam usmatril što nemaljenke probleme kod njevo u igri, pa tom sam zdjelal takvu bistru smjenu sa njevo i on ne polučil bolje igrovoje vremje. Здесь выступают студенческие команды, у некоторых есть проблемы с неприездом игроков из-за того, что они учатся. Вы в полном составе приехали? Neke studentske ekipe oslabljene sa svojim igračima zato što su oni studenti, zato što sada imaju ispitne rokove. Da li ima takve problema kod vas? Pravo da vam kažemo, imamo mi takvih velikih problema, ali smo nekako uspjeli da se organizujemo na vreme i da stignemo ovde. Naprimjer, mi smo imali kolo u Rijeci koji smo igrali sa njima petoricom koji su danas došli ovde, baš zbog tih stvari jer su morali da uče na fakultetima i dalje. Skupili smo se, došli smo ovde s nekim ciljom da odigramo što bolje možemo. Pravo da vam kaže, posle prvog dana jako se lepo osjećam zbog te pobede i nastavljamo dalje. Mi smo pred prijezd u Kazan imali regionalni čempionat, balkanski regionalni čempionat, i mogu skazati da naši sami luči pet igroka tože zbog samog vaprosa egzamena se čas ne igraju zde su u komandi. No mi je sabrali komandu i eto, je šo raz boljše za menja opet novih igroka i igra katore smo odigrali se vodnja. Хотелось бы услышать ваше мнение о самом турнире, о международной студенческой баскетбольной лиге. Твое мнение о этом турнире? Jako sam zadovoljan. Izuzetno sam zadovoljan. Meni se sve sviđa ovde, mojim igračima isto. Fantastična je organizacija, pohvalio bi organizaciju, pohvalio bi grad Kazan koji je fantastičan, lep, celu Rusku federaciju i sve to, sve je na najvišem nivou. Ja sam očaran, pravo da vam kažem. Ja sam očin dovoljni, toliko i moji igroki tože sa Gorodom, sa studenčskom ligom i kad nječno mi i Srbi ljubimo Rusku federaciju. Spasibo, djakuju, ja ne znam kako. Spasibo, pobjedi.